Uprkos pandemiji, ova godina za grad Kruševac bila je i više nego uspešna. Imali smo mnoštvo infrastrukturnih projekata, radilo se u svim sferama i na svim poljima. I evo, ko će bolje od gradonačelnice Kruševca da nam kaže kako smo završili ovu godinu? Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Mnogo se radilo, mnogo ste radili. Kako možemo da sumiramo ovu godinu? Pa evo, ja negde kažem i volim da kažem da je ova godina bila lepa, naporna, radna, jubilarna, ali pre svega uspešna. Stvarno smo mnogo radili ove godine i imam utisak da svake godine sve više radimo i da svake godine pokazujemo koliko se to na terenu vidi, koliko su ljudi zadovoljni. Mi smo, bez obzira što smo imali jubilej 650 godina od osnivanja grada i što samim tim smo imali neke određene obaveze koje su nas odvlačile od onog osnovnog našeg posla i od rada, stizali da uradimo i da obiđemo gradilišta, da obiđemo ljude u svim našim mesnim zajednicama, da popričamo sa njima, da vidimo šta im je važno, šta im je bitno, šta im je bitno da se uradi u ovoj godini, šta im je bitno da stavimo u budžet za narednu godinu. I puno toga je urađeno. Puno toga je urađeno i u selu, i u gradu. Ljudi su zadovoljni i ja kažem da smo završili ovu godinu jako uspešno u svakom segmentu, bilo da se radi o infrastrukturnim radovima, bilo da se radi o ulaganjima u škole, u zdravstvo, u neku drugu infrastrukturu, vodosnabdevanje. Stvarno smo puno radili, puno smo sarađivali sa ministarstvima i sa drugim ustanovama na Republici. Tu se posebno ističu Putevi Srbije, zatim Srbija vode, Kancelarija za javna ulaganja. Očekujemo da će tako biti i sledeće godine. Ono što svakako ne možemo da se ne osvrnemo na Vidovdan i na obeležavanje 650 godina od osnivanja grada, tog dana Kruševac je bio centar Srbije. Sve se dešavalo ovde i bilo je prilično naporno sve to izdržati i ispratiti. Svi ministri su bili tu. Cijela vlada je bila tu, svi ministri su bili tu i naravno bio je tu predsednik Aleksandar Vučić i to je nekako pokazatelj koliko je grad Kruševac napredovao, koliko je grad Kruševac jedna tačka koja je veoma važna Srbiji i našem predsedniku. Mi smo 650 godina od osnivanja grada, ovaj veliki jubilej, proslavili i proveli veoma svečano, veoma lepo, pored predsednika koji je položio cveće na spomenik kosovskim junacima. Svi naši ministri, premijerka, obišli su projekte koje smo radili zajedno sa ministarstvima i sa vladom. I nije bilo ni jednog ministarstva koje nije imalo neki projekat u gradu da nije urađen zajedno sa nama. Tako da, eto, jedan lep jubilej, lepo proveden, svečano proveden, radno proveden, jer je pored toga bila i sednica vlade. I ostaje nam jedna uspomena da, eto, može i tako, može da jedan grad sarađuje sa svim ministarstvima, sa celokupnom vladom i da bude uspešan u tome. Sve to što sam ja ispričala ne bi bilo ni približno tako da odavde sa naših prostora iz Kruševca nemamo direktnu vezu sa Republikom, sa predsednikom, sa ministarstvima, sa svim ustanovama koje rade na državnom nivou, a to je naš Kruševljanin Bratislav Gašić koji je bio sa nama i sve to ispratio zajedno sa nama. Pre par godina imali smo prilike od pojedinih ljudi, što kažete iz Republike, da čujemo da para ima, ali da nema projekata. Kruševac prednjači u projektima. Stalno se nešto radi, stalno se aplicira i stalno dobijamo neki novac. Eto, imali smo prilike i Kruševljanima da pomognemo, ne znam, i da zamene stolariju. Mnogo se radi. Znači, imamo i dobar tim koji radi ovde.
Posebno sada ja imam jedan jako mlad tim, puno je tu mladih ljudi koji puno rade, ali i prethodnih godina uspeli smo da stvorimo jednu atmosferu da zajedno sa projektima kojima konkurišemo te projekte i dobijemo. I nije lako dobiti projekat u ministarstvu, postoje određena pravila, postoje određeni uslovi koji mora da se ispune i jedan od uslova je da se 30% učestvuje u tom projektu. Tako da ministarstvo ne daje ni jedno tek tako. Ako neko misli, pa dobro, eto, dobili ste lako projekat, ipak nije tako. Ministarstvo privrede, na primjer, gde mi zaredom već 3-4 godine konkurišemo i izgrađujemo stari aerodrom infrastrukturno, kod njih je potrebno izdvojiti 50% sredstava u odnosu na projekat koji oni usvoje. Oni mora da usvoje taj projekat da bi ga prihvatili i da bi ga realizovali. Mi mora da damo 50% sredstava. A svega toga ne bi bilo da budžet nismo stabilizovali. Znači, trebalo je nekoliko godina da stabilizujemo budžet, da vratimo dugove i da u budžetu ima realnog novca kojim možemo da zajedno sa ministarstvom donesemo još novca u Kruševac i da realizujemo bilo šta, bilo da je to Šarengrad, bilo da je to nešto na Jastrebcu vezano za infrastrukturu turističku, bilo da je obnavljanje Lazarevog grada, bilo bez obzira bilo koju infrastrukturu, putnu infrastrukturu, kad je ministarstvo privrede u pitanju, ministarstvo turizma, ekologije, bilo šta, ipak budžet mora da bude stabilan da bi se moglo učestvovati i na taj način dobiti određena sredstva iz ministarstva i iz Republike. Ono što je obeležilo negde ovu godinu jeste rekonstrukcija glavnog gradskog trga. I sad, trg je uređen da lepo izgleda, ali moramo da negde se osvrnemo i na to što je sve urađeno što se ne vidi. Da je modernizovana i vodovodna mreža, kanalizaciona mreža, toplovodna mreža. To su zaista velika ulaganja. Pa, naši građani su brzo zaboravili slomljene kocke na trgu i brzo su zaboravili kako je trg izgledao u onom vizuelnom smislu, ali zaboravili su i kad nisu imali vode, zaboravili su i da je kroz glavno gradsko centralno jezgro su prolazile azbestne cevi, jer to su prve cevi koje su stavljene još kad je pravljen vodovod i kanalizacija u centru grada. Zaboravljali su da je tu i prva elektromreža napravljena. To je već bilo sve dotrajalo i moralo je da se, pored toga što je, eto, zamenjene su te ploče koje su mrdale, da kažem, i bile slomljene i nekako su građani najviše to i kritikovali, stavili ste kamene ploče, niko nije dublje gledao i širu sliku i, da kažem, dublju sliku. Sva infrastruktura na trgu je zamenjena, i vodovodna, i kanalizaciona, i elektroinfrastruktura, tako da je to sad postalo jedno stabilno područje i sa snabdevanje vodom i toplovodna takođe i sa neće više biti pucanja cevi iz prostog razloga što su stavljene nove cevi. Mi sad imamo više problema sa obodom od centra jer je u centru sve novo zamenjeno, a čeka nas da dalje u krugovima zamenimo cevi i što se vode i što se toplane tiče, pa se često puta dešavaju kvarovi upravo tamo gde su cevi ostale, one stare. A centralni gradski trg je, eto, kroz jubilarnu godinu promenio svoj izgled. Mi smo ga dosta dugo spremali, spremali smo ga dve budžetske godine, planski smo ga spremali, tako da izgleda ovako kako sad izgleda, trudimo se da ga poboljšamo u smislu da, eto, gde god možemo posadimo neko novo drvo i da
taj trg stvarno bude trg koji će biti primeren i koji će služiti našim građanima. Skoro smo stavili i jedan sto za stoni tenis i vidim dečica su jako zadovoljna. Tako da predstoji unapređenje i oplemenjavanje tog prostora koji je ipak nekako obeležje grada Kruševca zajedno sa spomenikom kosovskim junacima. Sad, pomenuli ste malo čas da se maknemo iz centra, radilo si na seoskom području, asfaltiran je veliki broj seoskih puteva, sokaka, ulica, radilo se na opremanju škola, znači, trudimo se da nekako iz sela zažije, evo, domovi kulture se sada sređuju. Jeste, seoske škole, seoski vrtići, već godinama unazad mi se trudimo da taj razvoj, da kažem, bude podjednak, da onako kako radimo u gradu i razvijamo gradsku sredinu, da tako radimo i na selu. Naravno, potrebe su različite od sela do sela, od mesne zajednice do mesne zajednice i tu smo ostvarili dobar kontakt sa građanima, mi obilazimo sve naše mesne zajednice, pišemo šta oni žele i šta im je prioritet. Skoro u svim mesnim zajednicama je niskonaponska mreža sređena, ostalo je u par, to ćemo uraditi u toku ove godine. Na selu uglavnom ljudi žele da imaju asfaltirane puteve, žele da imaju sređene atarske puteve do svojih njiva i žele zdravu pijaću vodu. Tako da smo ove godine završili jednu veliku investiciju koja je trajala dosta dugo, ali uspeli smo da je privedemo kraju, a to je centralni cevovod prema Zdravinju, Dvoranu i tamo tim selima. Oni su dobili već krajem godine zdravu pijaću vodu, s druge strane Konju, Kamenare i tamo radimo na tom potezu prema Lomnici, Bucu. Tako da radi se na svim seoskim sredinama zavisnosti od toga šta u selu prepoznaju kao ono što im je najpotrebnije. I izlazimo narodu u susret. Ove godine budžet je rekordno veliki, ulaganja za infrastrukturu i za održavanje su takođe preko 40%, tako da ćemo moći da izađemo u susret građanima sa svih seoskih područja, da sve ono što su pobrojali da im je potrebno, da to i uradimo. U Kruševcu odradili smo fabriku za prečišćavanje otpadnih voda. Ono što se priprema jeste regionalna deponija. Radi se znači i na sređenju tih ekoloških problema i to negde svrstava Kruševac u red zelenih gradova ili bar onih koji naginju ka tome. Težimo da budemo zeleni grad, mada možemo da kažemo već da smo dobrim delom dosta uradili što se toga tiče. Mi smo uveli potpuno iznošenje smeća na celokupnoj teritoriji našeg grada. Javno komunalno preduzeće ide u sva sela i iznosi smeće i tu smo negde smanjili veliki broj divljih deponija kojih je bilo ranije jako puno. Ne kažem da ih sada nema, ima ih, ali se trudimo da ih čistimo i da čistimo pre svega vodotokove i kanale. To radi takođe naše javno komunalno preduzeće. Zamenili smo svetiljke sa LED svetiljkama i na seoskom i na gradskom području. Uradili smo najmoderniju fabriku za prečišćavanje otpadnih voda. Ne postoji delegacija ili neko ko nije izrazio želju iz inostranstva kad dođe kod nas, a da ne vidi tu fabriku, iz prostog razloga što u regionu nema takve fabrike sa takvom tehnologijom prečišćavanja otpadnih voda. Rešit ćemo i deponiju Srnje, bit će to regionalna deponija, projekat je već dobijen, rade se lokacijski uslovi, do godine će se uraditi pristupni put, elektroinstalacije i tako sve ono što je potrebno da bi ta deponija počela i taj projekat počeo i da se realizuje od naredne godine dok ne bude završen. Trudimo se da maksimalno očuvamo životnu sredinu, da očuvamo sve ono što imamo po prirodi, Jastrebac takođe, trudimo se da maksimalno posadimo što više drveća u gradu. Ove godine smo imali jednu
simboličnu akciju koja je bila 650 stabala za 650 godina postojanja grada, ali svake godine mi posadimo preko 1000 do 1500 stabala u toku godine. Naravno, ima drveća koje je posađeno pre 50 godina i takvo drveće treba zameniti novim i to je normalan proces da staro drvo koje je sklono padu, koje može da napravi više štete, se zameni i da se posadi novo. Tako da trudimo se da svaki segment ekologije pratimo i da tu damo dobar odgovor da bismo sačuvali životnu sredinu. U Kruševcu je dobar i poslovni ambijent. Svi oni koji dođu ovde, da li u privrednu komoru ili već u gradsku kuću, kažu da je ovde dobro za poslovanje. Tome dokaz su i ove fabrike koje se otvaraju. Jeste, ali eto, sve dok pričamo, ja uvek po nešto zaboravim, moram da se vratim ponovo na ekologiju. Pre nego što počnemo o privredi, mi imamo i zaštićeno područje, dobili smo pre mesec dana za jezero i Osredak, tako da i to su delovi koji govore da država nas negde prepoznaje kao grad koji vodi računa o zaštiti životne sredine i o tim zelenim površinama i o, naravno, jezeru Ćelije iz kog pijemo zdravu pijaću vodu. I sad ću se vratiti. Da, ali ja moram da vas prekinem. Vi ste i nagrade dobili za organizovanje, recimo, Evropske nedelje mobilnosti i tu treba da se pohvali. Ima puno toga da se priča. To je nagrada koja je na evropskom nivou i jedna izuzetno bitna nagrada koja govori da i u tom delu se trudimo da budemo jedan od gradova koji će, eto, preferira da taj dim iz automobila što više smanji na najmanju moguću meru, da vozimo bicikle, otvorili smo dosta biciklističkih staza, omogućili ljudima da se kreću, da više koriste te staze vozeći bicikl, da šetaju, da hodaju i da budu tu bezbedni. I da se vratimo na privredu koja je negde i najbitniji segment, jedan od najbitnijih segmenata svakog grada, jer od privrede, od zapošljavanja se puni budžet. Preko 73% budžeta čine porezi i doprinosi na zarade koje ostvare naši građani u privrednim subjektima koji su u Kruševcu, da smo dobro poslovno okruženje i da pružamo veliku podršku raznim privrednicima iz različitih zemalja, govori njihov opstanak ovde i njihov ostanak ovde, njihovo trajanje, njihovo proširivanje kapaciteta i zapošljavanje naših sugrađana. Tako da, to su pokazatelji koji, to su cifre o kojima ne možete da diskutujete da li ih ima ili nema. To je egzaktan podatak. Egzaktni su podaci koliko je bilo nezaposlenih na evidenciji nacionalne službe pre 10 godina, a koliko je sada. Egzaktni su podaci koliko naših ljudi radi i koliko je angažovano i na Moravskom koridoru i u firmama koje rade na našoj teritoriji grada. I upravo Moravski koridor je preduslov da ovde bude još bolje. Jeste, pored toga što ćemo biti vezani za autoput i što ćemo stvoriti povoljnu poslovnu klimu za investitore koji su tu i za one koji dolaze, mi ćemo razviti industrijsku zonu koja takođe mnogo znači jednom gradu. Ta industrijska zona će biti upravo uz autoput i stvorit će se mogućnosti da različite grane delatnosti budu razvijene i da se razvijaju. Danas je najaktuelnija građevinska, ugostiteljska i mnoge druge grane koje pružaju usluge autoputu i samim tim ostvaruju određeni dohodak i dobit, a to utiče i na punjenje budžeta. Juče ste imali akciju Treće dete, tradicionalna akcija. Moramo da se osvrnemo i na taj segment. Pomaže se i kruševačke porodice sa više dece, imate dobru tu populacionu politiku i tu smo dobili pohvale od nadležnih.
Jeste, trudimo se da svake godine kako uvećavamo budžet, tako povećavamo i sredstva što se tiče populacione politike i ove godine ćemo to isto uraditi za narednu godinu. Odmah na početku godine prvorođene bebe će dobiti umesto 250.000, 300.000, zatim đaci, prvaci će dobiti poklon čestitku od 8.000 dinara koja negde pokriva cenu udžbenika za prvi razred. Tu su i pomoć za roditelje sa 3, 4 i više dece, zatim nezaposlenim porodiljama. Tu su pomoći koje dajemo i izdvajanja za lične pratioce, za vantelesnu oplodnju i za sve ono što čini populacionu politiku i trudimo se da negde zajedno sa državom stvorimo dobre uslove da nas bude više. I akcija Treće dete je akcija koja se odvija 2 puta godišnje za Vidovdan i pred kraj godine i nekako bude i jedna od najlepših akcija. Dođu dečica koja su rođena u prvoj polovini i u drugoj polovini godine i ovako mi im simbolično podelimo te vaučere koje posle kasnije mogu u poštanskoj štedionici da unovče. Kakvi su planovi za narednu godinu? Planovi su u skladu sa realnim budžetom, u skladu sa budžetom koji je, eto, upotrebili smo reč na Skupštini istorijski, a to je preko 5 milijarde i 200 miliona osnovnih, da kažem, sredstava, bez onih prenetih, bez onoga što očekujemo od projekata i od Republike. To su naši izvorni, izvoran novac koji se sliva po pitanju zarada, to su realni izvori i ovaj budžet je najveći do sada, puno ćemo raditi, preko 2,5 milijarde ćemo izdvojiti za investicije, za održavanje, za škole, za domove kulture, za asfaltiranje puteva, za vodovodnu, kanalizacionu mrežu, za celokupnu infrastrukturu komunalnu, za zdravstvo naravno, za vrtiće, tako da potrošit ćemo vrlo odgovorno i vrlo usmereno novac građana na ono što su sami želeli. Sve mesne zajednice dostavile su nam i obišli smo ih, fizički smo ih obišli i dostavili su nam ono što oni žele i izaći ćemo im u susret. Ima tu sređivanja i atarskih puteva i kanala i svega onoga što svaka mesna zajednica je karakteristična po nečemu i nisu svima isti prioriteti, iste želje. Kakve su vaše želje za ovu predstojeću godinu? Pa moje želje su da pre svega budemo svi zdravi i da kad smo nekako zdravi i kad smo srećni i kad imamo radosti i želje, onda možemo i da radimo. Tako da i našim sugrađanima želim da pre svega budu zdravi, srećni i zadovoljni, da ove praznike provedu u miru, u blagostanju sa svojim porodicama i da budemo vredni kao i ovih godina. Hvala vam što ste izdvojili vreme da dođete kod nas. Mi vam naravno želimo sve najlepše u ovoj novoj godini i da ostanete tako vredni kao i do sada. Naši građani su pre svega vredni, to ne bismo mogli bez njih i bez jednog velikog tima koji radi, tako da hvala vama, vi uvek nas pratite svuda i vidite to i na terenu. Sve najbolje svima za novogodišnje praznike, pa posle nove godine nastavljamo u istom tempu još bolje i vrednije. Hvala vam još jednom.